Ljudi, kako ste mi ljudi? Evo me, šećem se ljudi moji, dobro je, vruće dalje. Tak da, eto ljudi moji, šta da vam kažem, nemam šta puno za reći. Eto, ja se nadam da vi uživate. Svakdje je vruće ljudi moji, ne smijem se. Eto, neka, dobro, to je normalno, naravno da bude vrućina. Ja se nadam da ste vi dobro svi, sve vas pozdravljam, nadam od srca. Puno zdravlja svima želim, pa ćemo se to družiti, pa ćemo se družiti ljudi moji, sigurno u novim videima, vidjet ću sutra, sve 7 stupnja ljudi kako najavljaju, sutra ću možda prije pola 8, iću vam 7, pola 8, ako ću ići, tako da eto, možda će sutra biti prvi dan odmora od snimanja, tako da eto, ma ne moram svaki dan nogi kao što neki su mi, Mislim rekli, znam prije, ne snimaju svaki dan, tako da nema veze, tako da se mi ljudi moji vidimo, uživajte mi, neko Zagrebog čuva majka Božja, pa se mi gledamo ljudi moji, vruće dosta, stvarno još uvijek, šta vam drugo mogu pričati, vidimo se ljudi, neko Zagrebog čuva majka Božja, pozdrav ljudi.